Papir komerc. Veliki izbor pribora za školu i kancelariju. Povoljne cene, na vama je da proverite. Papir komerc. Trg Republike 10. Telefoni 554-236 ili 521-157. Papir komerc. Ja sam Zmajko, mali zmaj, a kako sam se i gde rodio? Kako sam među zmajevima koji bljuju vatru živeo? I kako sam se među njima osjećao? Mogu da vam čitaju iz knjige Zmajko, mali zmaj. A u njoj piše i kako sam odlučio da menjam ponašanje zmajeva u Zmajogradu. I kako sam, iako mali, upravo tako kao što ste i vi, u tome uspeo. Od Zmajograda koji je bio sav spaljen, napravili smo zajedno predivnu oazu prirode u kojoj živimo i dan danas. Za vas, a i za vaše roditelje, kao i za bake i deke, poučna priča o snazi ljubavi koja se nalazi u svakome od nas. Cena je samo 400 dinara. Da bi vaše dete bilo zainteresovano i zadovoljno igračkom, povedite ga u KTC. Bogati izbor igračaka za sve uzraste, za devojčice i dečake. U KTC-u vas čeka i specijalni dečiji kutak sa velikim izborom čokolada, slatkiša, baby hranom, a također i baby kozmetikom. Radno vreme od 7 do 21 sata. Novo radno vreme tržnog centra nedeljom od 8 do 16 sati. Odloženo plaćanje do 90 dana svim vrstama platnih kartica. Štedeti znači kupovati u KTC-u. Poverenje. Odmor. Uživanje. Rekreacija uz opuštanje. Hotel Prezident na Paliću. 10 plus 1, zašto Boban taksi? Vreme dolaska na vašu adresu 3 do 5 minuta, periferija do 10 minuta. Jedinstvena flota novih vozila. U slučaju nezgode osigurani ste kod DDOR-a Novi Sad. Za pravna lica odloženo plaćanje, moguća i kompenzacija. Samo jedna tarifa, radnim danom, nedeljom, praznikom od 0 do 24. Najpovoljniji prevoz za celu porodicu. Zadovoljstvo klijenata je mera našeg uspeha. Eto, zato Boban taksi. Za sve klince i klinceze koji znaju šta žele, Butik Diva ispunjava sve želje. Dečiji Butik Diva. Pitao je u dućanu gde prodaju suvu hranu i kupus i srema, ali rekli su mu nema. Rekli su mu nema. Jednog dana rešio moj tata. Kocka do kocke, kockica. Deče igraonica Kockica. Proslavite nezaboravne rođendane u prijatnom ambijentu. Deco, očekuje vas prelepa penjalica na zid, kutak za devojčice, kutak za dečake. Za decu starijeg uzrasta karaoke, disko za učenje, svetosni efekti i samo u Kockici virtuelna igra. Nezaboravan doživljaj za klince i prelepo igralište za decu. Za roditelje uređen kutak. Brigu o deci i njihovoj bezbednosti vode profesionalni i ljubazni animatori. Dečja igraonica Kockica. Kocka do kocke, kockica. Za sve one koje muči pitanje gde pronaći sve za školu i to na jednom mestu, odgovor je KTC. U KTC-u možete pronaći kompletan asortiman školskog pribora. Perovnice, vodene bojice, flomasteri, sveske, lenjiri, školske torbe. Sav školski pribor odlikuje visok kvalitet i funkcionalnost, kao i veoma povoljna cena. Samo u KTC-u kupovina školskog pribora na 8 mesečnih rata čekovima građana ili 8% popusta na gotovinsko plaćanje. Štedeti znači kupovati u KTC-u.
Pekaran Donović Plus u svojoj ponudi ima široku paletu proizvoda po želji i ukusu svojih potrošača. Hleb, dansko pecivo, 6 vrsta sendviča, sitna peciva, sve vrste torti, mafina, tartovi, belgijski kolači. Po narudžbi peciva, torte i kolači za rođendane i slavlja. Stara, dobra tradicija kvaliteta. Pekara Andonović Plus. Moja Subotica. Nemam reku, nemam more. Nemam šumu Fruške gore. Nemam brda ni doline, samo sunce sa visine. Nemam kuće ni planine. Imam zvezde što me prate, napaliću zvuk tišine i oblake sa visine. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz dudove šume. Imam tebe kao snove đačke, emoj grade na severu Bačke. Nemam ništa tebi vredno, ali meni je sve jedno. Imam zmaja iznad grada i severac dok sneg pada. Žubor vode sa fontane, stari zvonik broji dane. Miris lipa, žitna polja i baš volim što si moja. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz ludove šume. Imam tebe kao snove đačke, e moj grade na severu Bačke. Imam one male stvari što imaše naši stari. Imam osmeh srećnog lica, na mom nebu jata ptica. Ravna polja, ravna duša, imam nekog ko me sluša. Nemam dvore ni palate, ne dam tebe da mi plate. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz dudove šume. Imam tebe kao snove đačke, e moj grade na severu Bačke. Dobar dan komši i komšinice, emisija Zemlja igračaka i ove subote sa vama. Vi sa nama, mi sa vama, a mi u Dudovoj šumi. Dudova šuma za većinu Subotičana je jako poznat pojam, a ja sam se malo raspitao i saznao sam da je Dudova šuma park u Subotici. Predstavlja omiljeno mesto za one koje vole rekreaciju u prirodi, kao što je trčanje, tenis i slično. Dudova šuma je povezana sa šetalištem na Radijalcu, a pored nje se nalazi gradski bazen kao i hala sportova. U ovom predivnom parku nalaze se i teniski tereni koje ćemo danas posetiti. Pa pogledajte i kako ćemo se družiti i šta smo to radili na teniskim terenima danas. Baš vam je lepo ovde, baš je lepo, nego kaži ti meni, gde si ti mene ovo doveo danas? Čekaj, prvo pre nego što počnemo pričati, da mi tebe ponudimo za šta si, šta bih hteo da popiješ. Pa ja zdravo živim, znači neki sokić, limunada, kabeza ili Bera, nešto tako. Bera, dođi samo molim te, ajde da vidimo šta možemo mladom gospodinu da ponudimo. Pa šta vi imate za ovde popiti? Imamo kafu, sokove, vodu, sve što je zdravo. Jedan bistri sok za mene, može? Jabuka, može. Može, naravno.
Ja ću nešto vrlo zdravo, jednu Coca-Colu za ujutro, pošto ja kafu ne pijem. Ajde. Meni hvala ništa, mene deca čekaju na teren, tako da ja bi vas ostavio onda dalje da razgovarate. E, hvala ti. Znači, on ode da razgova na teren. E sad, ja sam ukapirao da se mi nalazimo na teniskim terenima i da je to Kutens, škola, klub i sve. E sad mi prvo objasni zašto Kutens? Pa Kutens to ima nešto veze sa prezimenom i tenisom, pa smo nekako skratili Kutens, znači Kukaras tenis, Kutens, pošto nismo imali nismo mogli ništa pametnije da smislimo, pa smo onda rekli, ajde nek bude tako neki. A to nije ono Kuku tenis? Ne, ni govora, baš u ovom trenutku moram da kažem da ovaj naš bum u tenisu u ovom trenutku u Srbiji, zahvaljujući Novaku Đokoviću i ovim našim curama i momcima Trojickom, Tipsareviću, oni su fantastični posao odradili prošle godine, ove godine naravno malo uz povredu Đokovića nismo uspjeli da još jednom osvojimo Davis Cup, ali deca su motivisana i tada kad sam ja pre 8 godina ovo otvorio, kad smo krenuli da radimo ove teniske terene i ovaj sportski centar, niko nije ni sanjao da će nakon par godina takav bum u tenisu da bude. Naravno da smo mi presretni i... Vidim da imate jako puno dece sada na teniskim terenima. Je li od uvek bilo tako? Pa pazite, 2004. kada smo ovaj centar otvorili, onda smo imali svega 20-ak dece, 30-ak dece koji su tu iz okoline došli da vide šta se to dešava. A otkud sada toliko velik broj? Pa, kao što znamo, imamo... jednog igrača koji je prvi na svetskoj rang listi, koji se zove Novak Đoković i koji je doprinao da ova zemlja Srbija osvoji Davis Cup po prvi put. I na osnovu toga sad imamo jedan fantastičan boom. Dece, znači veliki broj dece se javlja na tenis i dolazi da igra. Kažem, tada kad smo to napravili nismo mogli ni da pretpostavimo da će se ovako nešto desiti. Novače igra i dalje tako. Pa će biti sve više dece, sve više zdrave dece, dece koje su okrenute sportu, zdravom načinu života. Kaži mi, znači, rekao si koje godine, da ponovimo još jednom, je teniski klub Kutens ovde osnovan? On je osnovan 2004. godine. Naime, ideja je bila da se ovi tereni, ovdje su nekada bili betonski tereni, da se pokriju sa veštačkom travom, kako bi se stvorili uslovi da se igra i zimi. Naime, ovi tereni se pokrivaju preko zime sa teniskim balonom i onda postoje idealni uslovi na tri terena da se deca i zimi pripremaju na turnire. Ova podloga što vidite ovde se igra na svim svetskim turnirima na sličnoj podlozi, znači na bržoj podlozi, i s time su stečeni odlični uslovi da se deca pripremaju i mogu da igraju onda. Dobro. Kažeš da se deca pripremaju, spominješ turnire. Ja sam čuo da će se i danas održati jedan ovde interni turnir dečice koje treniraju tenis u vašem klubu. Jeste, taj turnir će se odigrati danas, to organizuju treneri Gabor Kolonka i Davor Popović. Gabor je šef trener, on je od prvog dana ovde sa nama, od 2004. godine. I tu bih samo dodao još jednu interesantnu stvar kako mi poslujemo, a to je da ja imam još jedan teniski klub u Nemačkoj, gde imam svoju također tenisku akademiju, odnosno tenisku školu, i mi od 2008. godine sarađujemo. Znači, deca, u ono vreme kad sam ponovo se vratio tenisu 2008. godine, u tom klubu gde sam bio, nismo imali dovoljan broj dece, i onda je Gabor sa svojom decom tada uspeo da popuni, znači, ekipe tamo u Nemačkoj, i deca su došlo jedno 12-oro deca je došlo iz Subotice u Heidelberg u Nemačkoj i onda su igrali ekipni tenis u Nemačkoj. To je bilo fantastično iskustvo i tu je krenulo sa tom saradnjom koja i dan danas postoji, koja dalje sada obuhvata teniske kampove. Znači, deca dolaze ne samo u Nemačku, nego idu i u Hrvatsku. Naš najbolji igrač u ovom trenutku, Filip Petrović, je, ja mislim, još nepobeđen u Nemačkoj.
u toj ligi i on je u ovom trenutku bio, ja mislim da je bio u dva kampa u Hrvatskoj, gdje je bio sa našom najboljom decom iz Nemačke, trenirao i dalje se usavršavao. Kaži mi, stalno spominješ decu. Deca, naravno, ovo jeste dečija emisija, deca i jesu budućnost, znači sporta i budućnost i nas kao roditelja i nas kao vaspitača te dece, znači sve ostaje na toj deci i kako ih mi usmerimo, ona će se tako razvijati, naravno, pre svega ka sportu, ka zdravom načinu života. Kaži mi, a ima li ovde, da tako kažem, vremena, slobodnih trenutaka da i poneki tata zaigra, mama, rekreativno, ima li toga? Naravno da ima, definitivno ima. U ovom trenutku, naravno, sa tri terena i sa oko 70 dece koliko je sada u programu, je to malo teže da se organizuje, ali u planu, naime, građevinska dozvola za jedan novi klub već postoji, znači mi ovdje imamo terene sa veštačkom travom, ali znamo svi da se leti igra na šljaci i ako budemo uspeli to da realizujemo sljedeće ili možda najkasnije za 2 godine, ja računam možda ćemo imati sreće pa i sljedeće godine, onda će biti idealni uslovi i za odrasle da mogu da igraju. Koje uslove imaju ovdje za bavljenje tenisom? Pa ovako, uslove imaju, kao prvo imaju mogućnost da nauče tenis preko trenera, znači stručan rad trenera, da ne kažem da naši treneri, recimo Gabor je bio, on je bio pionirski prvak nekadašnje Jugoslavije, o mojim kvalitetima sad neću da govorim, ali između ostalo ja sam bio juniorski prvak Jugoslavije, da vođenje škole, znači iskuje određene kvalitete, kvalifikacije i tako dalje. Znači, definitivno sve najnovije tokove u tenisu ovdje mogu da nauče. Mi smo sada i prebacili onaj play and stay, to je novi sistem, koncept International Tennis Federation, ITF-a, gdje se deca adekvatno uzrastu, imaju adekvatne rekete, adekvatne bere, znači nije teren u punoj veličini, nego se skraćuje, ima mid court, ima mali teren i onda to su sada, lopte su isto obeležene sa narađastom bojom, crvenom bojom, zelenom bojom. To je znači, ono prema uzrastu, snazi deteta. To su prvi uslovi, znači mogu da nauče adekvatno uzrastu, onda treneri da nauče, znači najnapredniju tehniku u ovom trenutku što se u svetu može videti. I treća stvar je, mogu da igraju sami, znači mogu da da koriste terene kod nas i da se dalje usavršavaju. Znači ono što su naučili kod trenera, znači da dalje sami svoje iskustvo steknu, kako to sve funkcioniše. E sada, još jedna važna stvar je, naravno, te uslove što ste napomenuli, Gabor putuje također sa decom na turnire i Davor, znači oni odu pa da vide kako se deca razvijaju, znači i to su neki dobri uslovi, znači bilo interna koje su danas organizovali ovdje, a onda i susreti na nekim turnirima jako stimulativna za decu da ako postignu neki rezultat, ostvare neku pobedu, nešto da im to samo dalje više motiva za bavljenje tenisom i sportom uopšte. Apsolutno. Ja mislim ovaj naš isto mentalitet, da kažem tako, balkanski je takav da ako nečim se bavimo, znači bilo da li je u pitanju tenis, stoni tenis, fudbal, košarka, nema veze, težimo ka tome da se takmičimo i da pobedimo. Znači, kod nas nije samo u interesu da jedan lepi pokret izvedemo i da pogodimo loptu, znači cilj je da pobedimo. Pa slušaj, ipak tenis nije balet. Nije baletna. Nije suština u pokretu, nego ipak nadmudriti, nadigrati protivnika. Tako je. Biti brži, spretniji, vešti, pametniji, snažniji. I tako dalje. Da. To je, znači, sve se svodi na jedan, znači, to je vrlo složena koordinativna tehnika gdje uključuje jako puno... Ja tu reč uopšte nisam razumio koju si mi rekao. Složena kakva tehnika? To je koordinacija tehnika. Koordinacija uma i... Uma, oka, noge, ruke, dimenzije, svega. Znači, vrlo... Ali nije tako komplikovano. A ti mi sada kaži, vidim da ovdje i odrasli
mogu dok čekaju decu, dovedu decu na trening, mogu da ovde sednu, da popiju sokić, da porazgovaraju, da se druže. Kaži mi, kakvih još uslova ovde ima? Spomenuo si mi slučionice, prostorije kluba, kafić. Tako je. Mislim, vaš parking, je li tako? Parking mora se, parking nije ovde dozvoljeno parkirati u Dudovoj šumi, to moram odmah da kažem, moramo parkirati tamo napolju, iznad, to je neki 150-200 metara, da to nije tako strašno. Za nas sportiste nije problem. Osim tenisa, ovde se igra i mali fudbal, imamo dva terena za mali fudbal, to sam zaboravio, to se igra tako predveče negde oko 7-8 sati, onda se skidaju teniske mreže i onda ima mogućnost da se igra mali fudbal. E sada, a to znači, ako kažeš, znači 7-8 sati, već je mrak, to znači da su tereni osvetljeni, da postoji mogućnost i noćnog igranja u večernjim časovima? Definitivno postoji čak i to. Sjajno, da. Sjajno. Kaži mi još... Nisam samo još rekao oko uslova u kafiću. Dobro. Znači, ako je neko nakon treninga, mislim, žedan, želi naravno, da se osveži, da se malo opusti, imamo televizor, naravno, ako želi da se pogleda možda neki teniski meč, sve u mogućnosti, znači, kod nas u kafiću, koji nije jako velik, ali zadovoljava uslove za leto i za zimu. I za zimu. Dobro. Kaži mi samo, znači, rekao si od koje godine? Od 2004. smo u poslu, ovde, da. Saradnja sa klubom u Nemačkoj, je li tako? Da, i saradnja, definitivno. Sa klubovima u Hrvatskoj, da, idete na turnire? Nisu klubovi, to su kampovi, smo odradili dva, to se znači zajedno sa nemačkom decom, uh-huh, ima mogućnosti da se u Hrvatskoj rade isto kampovi. Znači na moru se, to, do sad smo bili u Poreču, kao tri put. Letnji kamp. Kao, to je proletni kamp, to je priprema za letnju sezonu. Za letnju sezonu. Dobro, kaži mi, možemo li, spomenuo si Filipa, je li tako? Da. Može li mi još da se pohvalimo nekim rezultatima? Naravno da možemo, ali ja bih to ostavio stručnom trenerima, da se malo i oni pohvale, da ne ispadne samo ja da pričam, jer oni znaju. Šta te nisam pitao, a što bi još želeo da nam kažeš? Pa, u principu želeo bih samo još da dodam da smo krenuli sa jednom kooperacijom sa školama, isto od ove sezone, pošto tražimo talente, naravno tražimo novi podmladak, igrače, i tu kooperaciju imamo za sada sa Kizu Rištvanom, sa Jovan Jovanović Zmajem i sa, to je bivša osma vođena, mislim da je to sad Majšanski put. Majšanski put. Jeste, u ovom trenutku imamo oko 70 dece i 9 takmičara, ali ja mislim da bi tu trebali poimenično i sve Gabor malo oko rezultata da pričam, da, kad budete. Dobro, kaži mi ono što smo u našem razgovoru ovde se spominje, a to je Dudova šuma. Aj nam sada tačno lociraj, pošto ćeš ti to bolje uraditi nego ja, Subotičani verovatno znaju, ali da ih podsjetimo, dođu dokle, nastave pravo, kako da dođu i da vas pronađu ovde u Dudovoj šumi? Pa ja mislim, svi će verovatno znati gde je gradska kuća u Subotici. Znači, od gradske kuće, ako nisu sigurni kako da dođu do radijalnog puta, znači do Alaja Maršala Tita, onda bi trebali da se raspitaju, jer to je u jednoj pravoj liniji od gradske kuće pa do hale sportova. Iza hale sportova je Dudova šuma i kad dođete u Dudovu šumu, tražite dečje igralište, iza dečjeg igrališta je teniski klub Kutens. Hvala ti, vidjet ćemo se, a sad je, ja mislim, vreme i da se mi posle ovog razgovora osnažimo sokićima. Yes. Kaži mi, kakve su cene? To ću morati da, ja mislim da su cene pristupačne, da su malo ispod, kako se zove, cena u gradu, ali konkretno ja ne mogu da vam kažem, to bi morao da zovem konobara ili šeficu. To ćemo videti kad nam bude donela račun posle. Važi, okej. Ovaj put ja častim. Važi. Nastavit ćemo razgovor dalje. Dobro je. Dobro je. Pa red je i da se kucnemo, je li tako? Kao sportisti. Važi. Jeste. Važi. Ajde.
Dobro vas našao u teniskom klubu. Hvala da ste došli. Hvala. Hvala. Po sredini, ajmo. Držite lepo loptu u igri. Čisto snimate ili sa tonom, znači i da pričam ili... Ne. To samo snimate ovako kao da. Igru, jer tako dobro, dobro da znam ko, šta da bude. Pola. Komši i komšinice, evo nas na Kutens terenima i ovde je glavni i odgovorni što se tiče pedagoškog, stručnog i vaspitnog rada, je li tako? Poštovanje, ja sam Dragan, ti si? Gabor Klonka. Gabore, kaži mi, otkud ti je u ovoj priči? Pa eto, ja se bavim tenisom od svoje šeste godine, takmičarski sam se bavio. Još u staroj Jugoslaviji, jer tako... I ja sam čuo da si bio pionirski prvak? Državni finalist, tačnije, znači bio sam drugi u državi još u ono vreme. I ko te je pobedio? Ajde, ajde, odaj tajnu, koga još sanjaš onako? Evo, da, Kolundžija Mihajlo, da, sećam se tog meča. Slušaj, Kolundžija Mihajlo, ako nas gledaš, da znaš da moj drug Gabor još uvek sanja taj meč, gde je bio taj meč? U Beogradu. U Beogradu na onim terenima Partizana, Zvezde, Gemaksa. Drill. Još uvek sanja, noću se budi i viče, jao, sada da te nađem. Ali kaži mi, ja sam čuo da ti sada si se posvetio stvaranju nekih novih šampiona, nekih novih, pre svega zdravih ličnosti, pravilno formiranih u smislu sporta, zdravog života i ostalo. Kaži mi, kako vi to ovde radite? Pa eto, ja tu radim, jel, od kad se otvorio Kutens, to je sad 7. godina, jedno 6 godina radimo tenisku školu, znači to tako ide da uvek napravimo jedan besplatan kurs, da tako kažemo, znači mes dana, dođu deca da vide, uopšte tamo ne plaćaju ništa, sve mi dajemo, rekete, loptice, jer tako, da oni čisto da vide kakav je ovaj sport, da li im se sviđa. I onda ako žele i sviđa im se, onda nastavljaju dalje, radimo i leti i zimi. Zimi imamo balon, iznad pokriveno, tako da imamo dobre uslove za rad. Čuo sam da su i reketi prilagođeni uzrastu dece, da čak i loptice su prilagođene tome. Kaži mi koliko puta nedeljno prosečno deca treniraju i koliko traje jedan trening? Pa treninzi traju sat vremena, e sad onaj najmanje što treniraju to su 2 puta nedeljno, znači po sat vremena, ali tu ima ko dolazi i 3-4 puta, to svi koliko žele, jer tako i koliko imaju i vremenskih i finansijskih mogućnosti. Znači to oni mogu da biraju. E sad u vezi ovih loptica što ste spomenuli, reketa, to se sad uvelo taj stay and play tenis. Znači imate i mekane lopte, što sad prvi put koristimo od ove godine, do sada nismo. Teniske te lopte jesu postojali ranije, ali u Srbiji tek od sledeće godine će da se uvede da se mora s takvim igrati na turnirima.
tako da do sada nije bilo svrhe radi s tim jer bi na turnirima igrali sa normalnim lopticama. E sad tu se tačno vidi rezultat da deca s kojima smo sad radili ove godine puno brže nauče pošto su lopte mekše i lakše mogu da kontrolišu pokrete, znači udarac. I naravno njima je odmah i teren manji, znači ne igraju na velikim terenima nego ima mini i midi teren i onda zavisnosti koliko imaju godina na takvom terenu igraju. Dobro, kaži mi da vidimo, oni su, vidim različitih uzrasta, kada je pravo vreme da neko počne da se bavi tenisom? Pa ja to tako uglavnom kažem da sa pet već može, znači pre pet. Čekaj, je li neko sa pet godina veći od reketa? Jeste, ali već imamo ko ima pet godina i počeo tenis. Ove godine šest već bez ikakvih problema. A ovi, da tako kažem, tate, babe, dede, koji su malo ovako zašli u godine kao što su moje, kažu da i oni uspešno mogu da se bave rekreativnom tenisom. Da li je to istina? To je tačno, jako puno njih rekreativno igraju, znači dolaze nedeljnom jednom, dva put koliko vremena imaju, koliko snage imaju, jeli, i zbog posla i sve ostalo, i rekreativno se bave i to jako lepo. Aj mi kaži nešto o rezultatima ovih tvojih đaka. Pa trenutno mi imamo 9 takmičara i imamo sad jedan dobar broj koji će biti takmičari tek, znači od sledeće godine već tu sigurno još troje koga ćete i malo kasnije vidjeti, znači Cakić Ana Marija, Vukovic Nikolina i Juhas Florentin, oni će isto biti takmičari već sigurno sledeće godine. Oni će biti prvi koji će igrati po tim midi terenima, po tim novim pravilima, da tako kažem. E sad, ostali, pa za sad najveći uspeh je ostvario Petrović Filip, on je prošle godine u prvih 10 završio u Vojvodini, znači na kraju godine, ima taj završni turnir, Masters, tamo samo 16 najboljih sa rang liste mogu igrati, on je tamo zauzeo 6. mesto. Pojasni mi samo, oni kada startuju kao takmičari, oni kreću u kojoj kategoriji? Pa najmlađa kategorija je 10, znači do sada, do ove godine, kažem to sledeće godine, do 10 godina, da, do 10 pa tako, 12, 14, 16, 18, seniorsko, znači po svake druge godine se menja konkurencija, da tako kažem. E sad, kažemo, sledeće godine će verovatno biti i do 9 i do 8 jer ovaj nov sistem dolazi, tako da to je jako dobro da mogu još ranije da počnu i onda mogu da steknu iskustva da u tim mlađim godinama, jer onda se stekne jako puno iskustva. Kaži mi, šta te nisam pitao, a šta bi ti još želeo da nam kažeš? Pa mi, pored toga da jeli tu treniramo u Kutensu, na ovim terenima, na tepih terenima, mi imamo odličnu saradnju sa tenis klubom Spartak, znači koji su tu jeli blizu nas, oni imaju šljakaste terene, pošto turniri su na šljaci, mi sa takmičarima treniramo na šljaci, da bi se oni navikli na tu podlogu. Isto tako oni zimi dolaze kod nas trenirati, pošto zimi jako puno turnira, ono što ima, to se igra na ovakvim podlogama. Tako da imamo tu dobru saradnju i naši i njihovi takmičari međusobno se isto tako druže i igraju te takozvane sparing mečeve, što je neophodno za dobar rezultat takmičara. Važi, a ja bih sad popričao sa decom. Deco, dođite svi ovde i da posedamo ovde. Svi dođite ovde. Kraj mene. Jedni s ove strane, drugi s ove strane. Sedajte, ajde, Ana Marija, dolazi. Dođite svi, dođi kod mene, Florijan. Dođi ovde. Dobre. E, samo bih zamolio našeg trenera, pošto ja ne divanim mađarski, da tamo gde je potrebna pomoć, da sedneš ovde do mene pa da prevodiš. Može? Ali moraš biti kraj mene zbog mikrofona. E, ovako. Niko ne sme da... E, kao što vidite, komši i komšinice, ovo je galerija fenomenalnih likova, to su takmičari našeg teniskog klubu, čim smo gostima ovde, budući šampioni, kažu mi čak neki ovde koji se smeškaju da će Novak Đoković za njih biti malo dete za koju godinu, da će tako razbijati i žariti i paliti svetskim terenima, pa vidjet ćemo da li će tako biti. A još jedan čovek koji može biti zaslužan za njegove uspešne rezultate je Davor, jel sam dobro rekao? Jeste. Dobro ste rekli, Davor. Davore, kaži mi, kakvi su ti ovi đaci ovde?
Pa mislim da se to po samom sebi i vidi. Svaki od njih je talent sam za sebe. Svako ima nešto svoje i neku svoju igru. Mislim da svako od njih ima neku lepu budućnost, ako ne takmičarsku, makar dobri ljudi i sportisti u svakom slučaju. Sjajno, pa ja mislim da je to i najvažnije. Znači da oni nauče da vole sport, da se bave sportom, a rezultati su nešto individualno gde je potrebno puno toga da se složi da bi se ostvario na kraju onaj neki cilj, jer ipak Novak Đoković je za sada jedan. Kaži mi, molim te, ja sam čuo da će njih troje iduće godine krenuti u takmičarsku ekipu, je li tako? Jeste, njih troje će krenuti. Jel to, izvini samo sekund, jel to povećava njihove obaveze kada je tenis u pitanju? Jeste, tako je. Znači, čim krenu takmičenja, tu su 6-7 takmičenja sigurno u toku godine, znači na koje treba da se ode, da se odigra. Samim tim treba povećati i broj treninga. U suštini, to je to. Znači, povećavaju se obaveze u svakom slučaju. Pošto se tamo održava turnir, kaži nešto, nešto je vlasnik pitao, a nisam razumeo šta. Evo, Gabora pitaju ko igra sledeći meč. Kristina i Milica. Milica i Kristina, sada kreću. Milica i Kristina, dođite kod mene. Ti si Milica? Milice, dođi kod mene, molim te. Dođi. Dođi. Milice, kao što sam sada čuo, ti igraš sledeći meč. Je li ti malo frka? Ne. Zašto? Zato što ćeš da razbiješ Kristinu? Da. Da! E, kad je tako, onda briši odmah i kreni, pripremi se za sledeći meč. Kristina! Pa dođi, molim te. Slušaj, Milica je toliko samouverena, dođi ovdje kod mene, molim te, sedi. Milica je toliko samouverena da je rekla da nema tremu pred ovaj meč ili će da te razbije. Je li to istina? Ne. Ko će koga da razbije? Ne. Hoćeš ti pokušati da razbiješ nju? Hoću. Naravno. E, doći ćemo da gledamo pa ćemo vidjeti ko će koga razbiti. Pali tamo da meč može da počne, hvala ti. A ja sada da malo popričam sa ovim mojim momcima ovde. Ćao, ja sam Dragan. Ti si? Radovan. Radovane, kućo stara. Kaži mi, da li je duga kosa deo tvog imidža ili je to jednostavno slučajno tako? Pa, deo mog imidža. To je zato da te devojčice bolje... Pa, uglavnom. Dobro, kaži mi, gde se bolje snalaziš, na teniskom terenu ili u školi? Na teniskom terenu. Pa da, u školi je dosadno, matematika, ovo, ono, tablice, množenja, deljenja i ostale gluposti. Kaži mi, ona dvojica tamo, vidiš ovu dvojicu, kamermanu, snimi ovu dvojicu, molim te ovde, što se valjaju po podu ovde i što se smeje i ostalo to. Njih dvojica su te malo preogovarali, Radovani, i rekli su mi da ti treniraš tenis samo zbog devojčica. Da li je to istina? Nije. Nego zašto treniraš tenis? Zato što ga volim. Kako može da se voli, šta voliš? Ovaj reket uzmeš ovako pa kažeš, jao što te volim, je li to? Nije, nego volim da igram. Voliš da igraš. Kako, šta igraš, molim te, polku, čoček, kolo, valcer? Pa igram tenis. A igraš tenis, dobro, Radovane, to se ja šalim malo pre. Malo, hvala ti lepo, želim ti da jednog dana postaneš veliki šampion. Važi, dođi do mene. Ako sam ja dobro razumeo, Florijan, je li tako? Da. Florijane, pitanje za tebe. Florentin. Florentine, zašto si ti došao da igraš tenis? Kjer da si hoć mir ti otel tenis, da ti mir kastila tenis se zna. Ozet me to mi kore ši da to, oni ka moli to kore mek tecet na gme zo jacva. Kaže da je šeto s mamom, pretpostavljam tu u šumi, i video je tenis i tako mu se zasvidio taj sport. Pitaj ga, ko je njegov idol u tenisu? Kinak Surkus tenis, beki carac legjobon. Đoković. To ste razumeli. Pa, pošto našu emisiju gledaju i oni koji govore mađarskom, oni koji govore mađarski i razumiju mađarski, razumeli su i ovo prethodno, ali ja ništa nisam razumeo. Dobro, kaži mi koliko dugo treniraš? Mijen rigu to tenise zelo. Ne divo.
4 godine trenira. Još, šta ti se najviše sviđa na treninzima? Mi teci hlagi u bono zaci šeken. Za mikro jacok pundokro. Pa kao i svakoj deci kad igraju na poene na treningu. I da li više pobeđuješ ili za sada više gubiš? To je bođu zelema dik voljo verašik, mislok tato. Više pobjeda, kaže. Da li ima nekoga od vas koji češće izgubi na terenu nego što pobedi? Pa čekaj, pa koga onda pobeđujete kada svi pobeđujete? Pa vidim ja da se vi šalite sa mnom. E, idemo dalje da pričamo. E, nisam ni znao da ovaj reket može da se koristi kao gitara. Pa nisam ni ja znala do sad. Si vidjela kako. To znači ovaj, kako beše ovaj Miloš, ili Miloš? Da. Što si ga razbila u današnjem meču, on će možda uzeti reket pa ti odsvirati neku serenadu pod prozorom. Ne verujem. Ne verujem, ni Miloš kaže ne verujem. Ne, možda neku serenadu sa pretnjom. Slušaj, kad ti mene pobediš, ja ću tebi razbiti prozor. Dobro, kako se osjećaš kada pobediš meč? Odlično. Šta je tu odlično? Pazi, za mene su odlične pljeskavice, torte, baklave. To je za mene odlično. Oni kod pelivana sladule. Jo, pa to je stvarno nešto odlično. Pa i za mene je to odlično, ali kad pobedim i to je. To je još odličnije. Da. Aha. Kaži mi, koji si razred? Ja sam peti. Škole? Ivan Milutinović. E, a što uopšte ideš u školu? Jednoga dana budeš kao Serena Williams ili Jelena Janković ili ova Ana naša, ono, koji će ti đavo škola u životu? Pa ja mislim da su i one išle u školu. Pa jesu, išle su, upravo si. E, zamisli da se ne ide u školu, onda neko te nešto pita, ti pojma nemaš, a ovako kada ideš u školu ti onda sve znaš. Kaži mi, koliko dugo treniraš? 3 godine. I za te 3 godine je li bilo nekih turnira, nekih takmičenja gde si onako postizala neke rezultate? Čuo sam da si takmičarka. Pa da, išla sam na turnire. Do 10 godina dok sam išla osvojila sam utešni turnir, a sad do 2., 3. kola stignem. Pa dobro, jel planiraš da uđeš u neko polufinale ili finale u narednoj godini? Pa planiram, ali sad vidjet ću. Od koga to zavisi? Od trenera, od tebe, od Miloša, od... Od mene. Jeli, da li je veće zadovoljstvo pobediti devojčicu, pošto si ti devojčica, ili pobediti dečaka? Dečaka, zato što su oni fizički... Prave se važni, a? Pa ne, oni su fizički jači. Fizički jači? Pa. Tako kažu, a? Pa. Pa dobro, ajde nek bude tako, onda nikako mi nije jasno ako smo mi dečaci fizički jači, zašto mene moja žena tuče? To mi nikako neće biti jasno ako sam jako bajagi jači od nje. E, sad ovde, trebalo ti, važi, želim ti puno uspeha u narodnom periodu, želim ti puno osvojenih turnira i ako baš moraš pobeđi i dečake, ako baš ne moraš nemoj, pobeđi samo devojčice. E, sada ove dve moje male kremenadlice. Ćao, ja sam Dragana, ti si? Ja sam Nikolina. Nikolina, koliko godina imaš? 8,5. Jesi ti najmlađa u klubu ovde? Pa... Danas? Pa ja mislim da danas jesi, je li tako? Da. Dobro, Nikolina, u koju školu ideš? Majšanski put. Jesi drugi ili treći razred? Treći. Šta ti je teže, školica ili tenis? Pa, tenis. Tenis je teži? Malo. Malo. Šta je teško u tenisu? Pa, sad... Šta? Serviranje. Znaš šta su mi rekli, kaže, kad se igra na šljaci, najteže je ono ravnanje šljake posle treninga. Ali pošto vidimo, vi ovde nemate šljaku, nego ovu veštačku travu, pa onda tu je možda teško skupljenje loptica, a? Pa, valjda. Valjda, pa dobro, valjda. E, a šta se tebi sviđa na tenisu? Pa... Dečaci? Ne. Ne, pa dobro. Kaži mi, je li ima puno drugarica na tenisu? Pa, da. Da, dobro. Šta da te pitam? Šta si doručkovala?
Pa ti nećeš da pričaš sa mnom, sve mi kažeš Dane, Dane, Dane. Ja ću pomisliti da misliš na nekog dečaka koji se zove Dane. Dobro, kaži mi, da li je trener strog? Nije. Kako? Jel viče nekad? Pa ne. Kaže, kako ste to mogli tako? Ne. Ne, on sve lepo i fino. Pa da. Pa da, eto. Šta da je, pita drage moje komši i komšnica, da ona meni ne govori pa da, pa ne, pa ne, pa da, pa da, da. E, hvala ti lepo. Želim ti da uskoro i ti postaneš takmičarka. Ja sam čuo da planira se da uskoro postaneš takmičarka. Pa da. Pa da, eto, pa da, pa ne, pa da, pa ne. Ana Marija dolazi s ove moje strane. Komši i komšnice, ko još uvek ne zna, ova veštica ovde je Ana Marija, to je ona moja sjajna drugarica sa kojom smo se družili i na Paliću, jel' tako? Da. Pa je bila i kod nas u studiju, jel' tako? Da. I kao Ana Marija već postaje medijska zvezda na subotičkom nebu. Ana Marija, ti si danas ovde donela, izvini, šta ti je ovo, molim te? Medalje. Čemu služite medalje? Pa čemu služe? Da ono, stoje na regalu, da držiš u svojoj sobi na zidu, da se praviš važna kad dođu komšije, da mama i tata kažu, jao, vidite šta je moje dete osvojilo, čemu služe? Pa da zid stoje. Da stoje na zidu? Jesi ponosan na njih? Da. Kakve su to medalje, objasni nam. Prvo i drugo mesto. Za prvo i drugo mesto na turniru ovde u teniskom klubu Kutens, je li tako? Da. Ana Marija, ajde da podsjetimo one naše drugare koji ne znaju koliko imaš godine, u koju školu ideš i koliko dugo se baviš tenisom. Imam 9 godina, idem u Mačanski put školu, 4 godine trenujem tenis. Dobro, i trener je rekao da ćeš ti sad od iduće godine postati takmičarka. Šta to znači biti takmičarka? Pa da igraš. Da igraš, a do sad nisi igrala, šta si do sada spavala? Nisam. Znači, i do sada si igrala, ali sada ćeš u ime kluba nastupati na turnirima, je li tako? Da. I šta očekuješ? Pa da budem dobra. Dobra. Jesi i ti pobedila nekog dečaka? Nisam. Nisi? Pa što nisi? I ajde, vidiš da dečaci ne vole kada ih devojčice pobede. Ajde, molim te, pobedi nekoga, važi. A sada ti postavim ono najteže pitanje na svetu. Šta ti radi simpatija? Ja nemam simpatiju. Ba da, naravno. Naravno da nemaš, a ja znam da imaš. Nemam. Hoćemo da ga pozdravimo? Nema. Ajde, mahni mu tamo. Nema. Mahni mu, ajde, mahni mu. Nema. Nema. Dakle, njena simpatija, kao što znate, komši i komšnice, zove se Nemam, ide u treći razred i jako je dobar dečak. A mene nešto značajno gleda naš trener ovde. Dođi, molim te, zašto me značajno gledaš i vidim da si nešto, neke znake mi davo. Jesi ti to počeo da govoriš pantomimu, ono govor rukama, nogama... Vidi, seo u turski sed. Kaži mi, šta si to pokušao da mi kažeš? Pa evo, samo još da kažemo za kraj ovdje što se vidi u pozadini, da se sad tu igra jedno kućno prvenstvo, što mi svake godine održavamo tu u Kutensu. Prošle nedelje smo odradili sa 4 konkurencija i ovo je posljednja konkurencija koja nam je ostala, znači tu su mešano takmičari i oni koji će možda postati takmičari, znači potencijalni, da tako kažem. I eto, to svake godine tako organizujemo, znači redovno ide za medalju, imaju diplome, male paketiće i to svake godine tako pravi. I čuo sam da će svi na kraju današnjeg turnira, da će svi dobiti one sjajne majice, je li tako? To sam video da ih je vlasnik doneo malo pre. Jeste, na kraju će svi dobiti jednu majicu pa da imaju uspomenu sa ovog turnira. Sjajno. Znači, decu treba motivisati nekim malim nagradicama, a ja ću sada zamoliti našeg snimatelja da snimimo i par izjava naših roditelja. Čuli smo zašto se deca bave tenisom. Ima li još nešto što smo propustili? Pa ja mislim da je manje više to ovako sad. Hoćemo li pozvati Subotičane da dođu i da se uključe u rad vašeg teniskog kluba? Svakog zovemo da dođu, da probaju, da vide, jer ne gube ništa. Znači, sigurno ima puno dece kome se sviđa sport, naročito sad kad maltene svugde se to pokazuje, jer tako znamo kako je sad ovaj sport jak u našoj državi. Tako da neka dođu, da probaju, da vide, da bude deo toga. Kako to izgleda i ako se sviđa, onda neka ostanu i čekamo ih.
To je to, a mi idemo da popričamo malo sa roditeljima. Sa mnom je i Ana Marin tata. Kažite mi, zašto vi dovodite svoje dete u teniski, baš u ovaj teniski klub? Zato što moja ćerka voli da igra tenis i što su uslovi odlični za treninge. Da li je važnije vama ili ćerki da budete u ovom prostoru? Pa i nama i ćerki je važno. Sjajno. Šta očekujete da Ana Marija, pošto sad postaje takmičarka, šta očekujete da u narednom periodu postigne? Pa, što bolje rezultate ukoliko je moguće. Nadam se da me neće ujesti osa. Nadamo se. Da postigne što bolje rezultate. Ukoliko je moguće, da. I da se razvije jednu zdravu i pravu devojčicu. Normal. Naravno, hvala vam puno. Komši i komšinice, ovo što vidite oko mene su i dalje teniski tereni. Ne, nisam ja u Zološkom vrtu na Paliću pa da sam ja u kavezu, nego kroz ogradu pokušavam da razgovaram sa Florentinovom mamom. Kažite mi, čija je ideja bila da Florentin počne da se bavi tenisom? Moja ideja je bila. Puno smo se šetali ovde u Dudovoj šumi pa smo vidjeli kako igraju tenis i on je izrazio želju da dođemo da probamo i ako mu se svinja i eto tu smo. Da li je potrebno, kad imate dete sportistu, da li je potrebno puno vremena odvojiti da bi zadovoljili njegove potrebe? Svakako tri puta imamo nedeljno trening po sat vremena, tako da treba odvojiti dosta vremena. Ali to i koristite priliku da se družite i sa drugim roditeljima, da se viđate ovde, da posedite u kafiću dok on igra, je li tako? Jeste, jako volimo ovde. I ne pada vam teško? Ne uopšte. Dakle, možete nešto naučiti od roditelja ovih malih tenisera. Ja vidim da se ovde nešto sprema, pakuje se neke majice, ovde vidim i neki časopis, to smo propustili malo pre da kažemo, upravo sam te prepoznao ovde na ovoj fotografiji, kaži mi, ovo su neke novine koje kaže Vartantung von Jugendspielern, tu stoji Verstärkung von Jugendspielern von TC Kutno. Mi u ovoj našoj emisiji ne psujemo i jedino sam razumeo Serbijan. Sad ti meni lepo kaži šta si ti to nama rekao. Pa pošto mi funkcionišemo isto ovako i u Nemačkoj, imamo isto jedan klub, isto jednu tenisku akademiju tamo. U onom trenutku kad smo tamo počinjali sa radom nismo imali dovoljno igrača i onda smo pojačali ekipe u Nemačkoj, znači u tom klubu u Nemačkoj smo pojačali sa našim klubom iz Kutensa. To je bilo 2008. i 2009. Dobro, godine. A šta je ovde konkretno na ovim slikama? Ovde konkretno su deca kod mene bila kući, oni su ručali, doručkovali, večerali i tu ih je bilo otprilike jedno desetak i tih deset dece su igrali u tom klubu, to je bilo jedno 6-7 ekipa i boravili su, ja koliko se sećam, mislim da su bili tamo dve nedelje i svaki vikend su igrali, znači tri vikenda za redom su igrali za ekipu tenis klub Švatske u Heidelbergu. Sjajno. I to su njihovi mediji ispratili, ovo je njihova teniski časopis, ili tako? Tenis Info 2008-2009. godine, koji je propratio. Nemam nazorost 2010. tu, ali 2010. su također. Dobro. E, a ovi ovde Indijanci i Indijanke upravo očekuju, čuli su da nešto želiš da im podeliš? Da, želim da im podelim majice, zato što su vredni bili i mislim da zaslužuju jedan mali poklončić i jednu pažnju, tako da imaju, da mogu da... Svi učesnici današnjeg vašeg klubskog turnira će dobiti majicu. Dobit će majicu. A vidjet ćemo, ako ostane možda neka majica, možda ćemo i vas da nagradimo. Pa da, ali to bi, s obzirom da smo ja i ti sličnih ovako kapaciteta, to bi trebalo da bude XXXL, ili ja kad uđem u radnju, ja kažem, imate li za slonove? To mi je odgovarajuća veličina. Ajde, vidjet ćemo, pogledat ćemo. Važi. E, deco, dođite sada da stanite onako u kolonu, jedan po jedan, kako se tuče. Ovako da vam kažem, deco, jedna majica imam, to je, veličina je small, ali za odrasle. Ali nema veze.
svakako kad se 2-3 puta opere, bit će sigurno dobro. Nek stavi, a možemo i zanimiti sljedeći put kad budem došao. Sad je ovo bilo jako brzo, tako da izvolite, ajde jedan po jedan, izvoli. To je naš logo, novi logo i teniska akademija. Tebi je baš, čekaj. Pa imaće haljinicu, imaće haljinicu. Izvinjavam se, ova je bila za tebe. Ta je bila predviđena meni. Evo, izvoli. A ovo imaš Ana. Dobro. Samo ja da prođem s ove strane. Evo, izvoli. Hvala. Idemo dalje. Izvoli. Hvala. Izvoli. Hvala. Nadam se da će biti natopljene znojom. Da. Da ste mi vredni i da i dalje tako dobro igrate i trenirate. Izvoli. E, čekaj, da samo stavi preko sebi. Jao, devojčice će da polude kad te vide u njoj. Pa možda. Možda, ajmo dalje. A to devojčica ili dečak? On je dečak, ali ovo je... Devojčice, dobro. Hvala. Izvoli, Patricije. Izvoli, ti si pobedio, je li tako malo pre? Da. Bravo. Koga si pobedio? Ne, Andrej. Andreja? Dobro, čestitam ti na pobedi. Kako se zoveš? Daniel. Bravo, Daniele. I šta je bilo u meču između vas dve? Pobedila sam. Pobedila si, znači, vidiš da kad sinat pokaže kako je dobro. E, dođi kod mene, s tobom se nisam upoznao, ja sam Dragana, ti? Andrej. Andrej, i izgubio si ovaj meč? Jesam. Pa nema veze, jel da? Ne. Bitno je da se igra i da se trudi, sljedeći put će biti bolje, jel tako? Da. Prošle godine sam bio drugi. Bravo, čestitam ti za prošle godine, ove godine pojačaj treninge. Jesi igrao meč? Ne. Još nisi, važi. Pa onda nema majice. Čekaj. Je li ima neko ko nije dobio majicu? Pa, dvoje su nam zaludeli, Filip i Bojan. Filipe, Bojan, desi. Ja nisam dobio majicu. Ja, čekaj, sad da vidimo za tebe. Pazi, ovo su nemački brojevi. Ovo su nemački brojevi. A slušaj, a oni su sve mali ovo litski ko, a? Valjda su Švabe tako mali. A misliš, posle Beer Festa postanu malo veći, jel? Oktober Fest, da, posle Beer Fest, Oktober Fest, onda su malo jači, da. Ajde da vidimo. Ja mislim da si ti, vidi, stajao. Drage komši i komšnice, u ovom trenutku, kada je ovaj moj bojler stao u ovu majicu, ja postajem počasni član kluba Kutens. Jel me primate? Naravno. E, hvala ti. Hvala ti na gostoprimstvu i na domaćinstvu ovdje u vašem klubu i držim vas za reč da se negdje tamo oko božićnih praznika ponovo vidimo u našem studiju i da snimimo prilog o deci ako budemo ostvarili saradnju sa klubom iz Nemačke. Tako je, ja se nadam, tu sad postoje dva termina, ili početkom novembra ili tamo sredinom krajem decembra, i tu bih hteo još jednom da napomenem da se zahvalim na fantastičnoj saradnji sa tenis klubom Spartak, koji je naš sused ovde, i nadam se da ćemo i u budućnosti tako dobro sarađivati. U redu, hvala lepo i prijatno, vi nastavite turnir, a mi idemo dalje. Komši i komšinice, ovim lagano završavamo našu emisiju i gostovanje na teniskim terenima u Dudovoj šumi. Gledajte našu emisiju svake subote od 10 do 12 i repriza nedeljom od 10 do 12. To je sve za danas, voli vas Dragan, novi počasni član teniskog kluba. Papir Komerc. Veliki izbor pribora za školu i kancelariju. Povoljne cene, na vama je da proverite. Papir Komerc. Trg Republike 10. Telefoni 554-236 ili 521-157. Papir Komerc. Ja sam Zmajko. Mali zmaj, a kako sam se i gde rodio? Kako sam među zmajevima koji bljuju vatru živeo? I kako sam se među njima osjećao? Mogu da vam čitaju iz knjige
Zmajko, mali zmaj. A u njoj piše i kako sam odlučio da menjam ponašanje zmajeva u Zmajogradu. I kako sam, iako mali, upravo tako kao što ste i vi u tome uspeo. Od Zmajograda koji je bio sav spaljen, napravili smo zajedno predivnu oazu prirode u kojoj živimo i dan danas. Za vas, a i za vaše roditelje, kao i za bake i deke, poučna priča o snazi ljubavi koja se nalazi u svakome od nas. Cena je samo 400 dinara. Da bi vaše dete bilo zainteresovano i zadovoljno igračkom, povedite ga u KTC. Bogati izbor igračaka za sve uzraste, za devojčice i dečake. U KTC-u vas čeka i specijalni dečiji kutak sa velikim izborom čokolada, slatkiša, baby hranom, a također i baby kozmetikom. Radno vreme od 7 do 21 sata. Novo radno vreme tržnog centra nedeljom od 8 do 16 sati. Odloženo plaćanje do 90 dana svim vrstama platnih kartica. Štedeti znači kupovati u KTC-u. Poverenje. Odmor. Uživanje. Rekreacija uz opuštanje. Hotel Prezident na Paliću. 10 plus 1, zašto Boban taksi? Vrijeme dolaska na vašu adresu 3 do 5 minuta, periferija do 10 minuta. Jedinstvena flota novih vozila. U slučaju nezgode osigurani ste kod DD Ora Novi Sad. Za pravna lica odloženo plaćanje, moguća i kompenzacija. Samo jedna tarifa, radnim danom, nedeljom, praznikom od 0 do 24. Najpovoljniji prevoz za celu porodicu. Zadovoljstvo klijenata je mera našeg uspeha. Eto, zato Boban taksi. Za sve klince i klinceze koji znaju šta žele, butik Diva ispunjava sve želje. Dečiji butik Diva. Pitao je u dućanu gde prodaju suvu hranu i kupus i srema, ali rekli su mu nema. Rekli su mu nema. Jednog dana rešio moj tata. Kocka do kocke, kockica. Dečja igraonica Kockica. Proslavite nezaboravne rođendane u prijatnom ambijentu. Deco, očekuje vas prelepa penjalica na zid, kutak za devojčice, kutak za dečake. Za decu starijeg uzrasta karaoke, disko za učenje, svetlosni efekti i samo u Kockici virtualna igra. Nezaboravan doživljaj za klince i prelepo igralište za decu. Za roditelje uređen kutak. Brigu o deci i njihovoj bezbednosti vode profesionalni i ljubazni animatori. Dečja igraonica Kockica. Kocka do kocke, kockica. Za sve one koje muči pitanje gde pronaći sve za školu i to na jednom mestu, odgovor je KTC. U KTC-u možete pronaći kompletan asortiman školskog pribora. Peronice, vodene bojice, flomasteri, sveske, lenjiri, školske torbe. Sav školski pribor odlikuje visok kvalitet i funkcionalnost, kao i veoma povoljna cena. Samo u KTC-u kupovina školskog pribora na 8 mesečnih rata čekovima građana ili 8% popusta na gotovinsko plaćanje. Štedeti znači kupovati u KTC-u. Pekara Andonović Plus u svojoj ponudi ima široku paletu proizvoda po želji i ukusu svojih potrošača. Hleb, dansko pecivo, 6 vrsta sendviča, sitna peciva, sve vrste torti, mafina, tartovi, belgijski kolači. Po naručbi peciva, torte i kolači za rođendane i slavlja. Stara, dobra tradicija kvaliteta. Pekara Andonović Plus.
Ovo je jedna slikovnica za najmlađi uzrast, koja otvaranjem stranica otkriva razne suprotnosti i na zanimljivi način i kroz ovu živopisnu knjigu se može lepo zabaviti i naučiti iz nje puno toga o suprotnostima, o onome što je ispod ili iznad. Što je puno ili prazno i tako dalje, i to je slikovnica za najmlađu decu. Gradska biblioteka u Subotici prvi radni oktobarski dan iskoristila je da započne kampanju koja će trajati tokom celog oktobra, a kampanja nosi naziv za dan biblioteke u mesecu knjige, još jedna godina čitanja. Cilj naše kampanje je da što više naših sugrađana privolimo knjizi i čitanju. Nastojimo da kroz niz manifestacija obogatimo sadržaje gradske biblioteke, a ova danas je tek jedna u nizu. Današnji dan smo započeli sa jednom eko predstavom koju predvodi glumac Branislav Trivković, a narednih dana ćemo imati nekoliko veoma interesantnih, rekao bih čak i atraktivnih akcija koje za cilj imaju da knjigu približe čitaocima i da na ovakav način proslavimo dan biblioteke. Narednih dana naši sugrađani imaće priliku da po ceni od 400 dinara se učlane i dobiju člansku kartu biblioteke u trajanju od godinu dana, a čitavim nizom manifestacija, likovnih, književnih manifestacija, nastojat ćemo da ovaj oktobar zaista obeležimo na način kakav je dostojan gradske biblioteke. Jedan balon, zato što si nam vjerni član, dolaziš redovno i vraćaš redovno knjigu, ali izvoli. Možeš tamo bombonom se poslužiti ako želiš, dobro? Subotica. Nemam reku, nemam more. Nemam šumu Fruške gore. Nemam brda ni doline, samo sunce sa visine. Nemam kuće ni planine.
imam zvezde što me prate, na paliću zvuk tišine i oblake sa visine. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz Dudove šume. Imam tebe kao snove đačke, emo i grade na severu Bačke. Nemam ništa tebi vredno, ali meni je sve jedno. Imam zmaja iznad grada i severac dok sneg pada. Žubor vode sa fontane, stari zvonik broji dane. Miris lipa, žitna polja i baš volim što si moja. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz Dudove šume. Imam tebe kao snove đačke, e moj grade na severu Bačke. Imam one male stvari što imaše naši stari. Imam osmeh srećnog lica, na mom nebu jata ptica. Ravna polja, ravna duša, imam nekog ko me sluša. Nemam dvore ni palate, ne dam tebe da mi plate. Imam nekog ko slušati ume, jedna mala iz Dudove šume. Imam tebe kao snove đačke, e moj grade na severu Bačke. Papir Komerc. Veliki izbor pribora za školu i kancelariju. Povoljne cene, na vama je da proverite. Papir Komerc. Trg Republike 10. Telefoni 554-236 ili 521-157. Papir Komerc. Ja sam Zmajko, mali zmaj. A kako sam se i gde rodio? Kako sam među zmajevima koji bljuju vatru živeo? I kako sam se među njima osjećao? Mogu da vam čitaju iz knjige Zmajko, mali zmaj. A u njoj piše i kako sam odlučio da menjam ponašanje zmajeva u Zmajogradu. I kako sam, iako mali, upravo tako kao što ste i vi u tome uspeo. Od Zmajograda koji je bio sav spaljen, napravili smo zajedno predivnu oazu prirode u kojoj živimo i dan danas. Za vas, a i za vaše roditelje, kao i za bake i deke, poučna priča o snazi ljubavi koja se nalazi u svakome od nas. Cena je samo 400 dinara. Da bi vaše dete bilo zainteresovano i zadovoljno igračkom, povedite ga u KTC. Bogati izbor igračaka za sve uzraste, za devojčice i dečake. U KTC-u vas čeka i specijalni dečiji kutak sa velikim izborom čokolada, slatkiša, baby hranom, a također i baby kozmetikom. Radno vreme od 7 do 21 sata. Novo radno vreme tržnog centra nedeljom od 8 do 16 sati. Odloženo plaćanje do 90 dana svim vrstama platnih kartica. Štedeti znači kupovati u KTC-u. Poverenje. Odmor, uživanje, rekreacija uz opuštanje. Hotel Prezident na Paliću. 10 plus 1, zašto Boban taksi? Vreme dolaska na vašu adresu 3 do 5 minuta, periferija do 10 minuta. Jedinstvena flota novih vozila. U slučaju nezgode osigurani ste kod Dedeora Novi Sad. Za pravna lica odloženo plaćanje, moguća i kompenzacija. Samo jedna tarifa, radnim danom, nedeljom, praznikom od 0 do 24. Najpovoljniji prevoz za celu porodicu. Zadovoljstvo klijenata je mera našeg uspeha. Eto, zato Boban taksi. Jednog dana rešio moj tata. Za sve klince i klinceze koji znaju šta žele, butik Diva ispunjava sve želje. Dečiji butik Diva. Pitao je u dućanu gde prodaju suvu hranu i kupus i srema, ali rekli su mu nema. Rekli su mu nema.
jednog dana rešio moj tata. Kocka do kocke, kockica. Dečja igraonica Kockica. Proslavite nezaboravne rođendane u prijatnom ambijentu. Deco, očekuje vas prelepa penjalica na zid, kutak za devojčice, kutak za dečake. Za decu starijeg uzrasta karaoke, disko za učenje, svetlosni efekti i samo u kockici virtualna igra. Nezaboravan doživljaj za klince i prelepo igralište za decu. Za roditelje uređen kutak. Brigu o deci i njihovoj bezbednosti vode profesionalni i ljubazni animatori. Dečja igraonica Kockica. Kocka do kocke, kockica. Za sve one koje muči pitanje gde pronaći sve za školu i to na jednom mestu. KTC. U KTC-u možete pronaći kompletan asortiman školskog pribora. Peronice, vodene bojice, flomasteri, sveske, lenjiri, školske torbe. Sav školski pribor odlikuje visok kvalitet i funkcionalnost, kao i veoma povoljna cena. Samo u KTC-u kupovina školskog pribora na 8 mesečnih rata čekovima građana ili 8% popusta na gotovinsko plaćanje. Štedeti znači kupovati u KTC-u. Pekaran Donović Plus u svojoj ponudi ima široku paletu proizvoda po želji i ukusu svojih potrošača. Hleb, dansko pecivo, 6 vrsta sendviča, sitna peciva, sve vrste torti, mafina, tartovi, belgijski kolači. Po naručbi peciva, torte i kolači za rođendane i slavlja. Stara, dobra tradicija kvaliteta. Pekara Andonović Plus.